čestitke od svojim Stanislavljeviću. Hvala. Ja bi da možda procenim ili preuranim da smo ovim osvojili bodove opstanka. Pa, jesmo, to je korak bliže. Imamo sledeću utekmicu Soko Banja, ali ovu utekmicu je mnogo bitna zato što smo baš na kraju seta kad je bilo najpotrebnije, bili smo najpribraniji, odigrali smo znači, sva tri seta na razliku, tako smo i dobili. To je znači jedan, da kažem, što smo odradili prošli vikend, utekmicu gde smo gubili od 20-21, čim dođemo, padnemo u igri, sad smo, znači, uspeli da izdržimo do samog kraja i da izađemo. Ovoga puta u prvom i drugom setu ste vodili i na kraju dobili. Treći set su gosti imali 4-5 poena razlike. 5 poena, da, vratili smo se, pravo vam kažem, to je pretežno dobrim servisima i igrom u polju. Momci smo odradili ono što smo se dogovorili i idemo dalje. Prvi set, šta da kažem, 21-25, klackalica velika, ispustili smo mi našu prednost od 2-3 poena, ali na kraju smo se vratili. Drugi set isto, mi smo vodili, pa su se oni vratili i posle 20 mi smo preuzeli poen 2, ono razliku, završili smo. Treći set, videli ste i sami, gubili smo čak, ja mislim da je bilo i 13-6 ili 7. Vratili smo se, to je, da kažem, možda iskustvo koje smo dobili sa dolaskom Aleksandra Dimitrova, tako da sad idemo dalje, znači na sledeću utakmicu u Soko Banji.